I njemu su iz celog sveta stizale biljke sa svih kontinenata, on je ispitivao, imao je tu takozvanu spektralnu analizu, znači da vidi šta se od aktivnih supstanci nalazi u toj biljci i kako to utiče na ljudsko zdravlje, znači gledao je u dokumentaciji, analizirao i tako dalje. I on kad je došao do uzorka ovog preparata, on je inače, tad se zvao herbavin, kao biljke i vino, on je ovom našem profesoru napisao na mail ovo što vi imate je eliksir, i to su u tim naučnim krugovima, valjda zna šta znači, koji leči 1000 bolesti. Ali ako bi to napisali na pakovanju, ljudi bi mislili da ste šarlatani. I bukvalno je rekao da za 20 godina svog iskustva nije naišao na takav spektar aktivnih supstanci kao što je tu. Poštovani gledalci, pomaže Bog i Hristos Vaskrse. Nismo se videli nekoliko dana, ali evo jedna nova emisija sa jednim jako interesantnim gostom. Naime, tema ove emisije će biti zdravlje i jedan proizvod koji se već decenijama koristi na ovim prostorima, ali o kojem se jako malo zna i koji za sada nije uspeo da se probije na tržištu. Da li je u pitanju konkurencija, da li je u pitanju cena, više o tome saznaćemo od mog današnjeg gosta, Igora Pavlovića, koji je predstavnik kompanije Arcanum. Pomaže Bog i dobrodošao, Igor. Bog pomogao. Pa Igore, evo, ti si meni dosta toga ispričao o vašem proizvodu i jako je interesantna priča. Proverila sam i na vašem sajtu i ta svedočanstva o kojima si mi govorio. Pa ako možeš ovako za početak da nam kažeš par reči o samom proizvodu, o čemu, šta je Vaskulo? Da, pa veoma teško pitanje. Vaskulo je jedan preparat na bazi vina, crnog vina i bilja, koji je zapravo koncentrat od tih sirovina i on predstavlja neku vrstu podrške kardiovaskularnom sistemu. Znači, on zapravo čisti krvne sudove od ateroskleroze, od kalcifikata, zašta po nekom mom saznanju savremena medicina nema neki lek koji to može stvarno da uradi. Pored toga, zajedno sa tim naslagama čisti te naslage masnoće koje se u tim kalcifikatima skupljaju, a onda kao posledica čišćenja toga zapravo može da ukloni upalne procese koji nastaju na tim krvnim sudovima usled tih naslaga, jer oni nisu dobijali ishranu i onda dolazi do sveopšteg nekog ozdravljenja organizma, zato što je najbitnija stvar u ljudskom telu mikrocirkulacija. Znači, mi kad gledamo i kad govorimo o cirkulaciji, govorimo, obično ljudi smatraju tu osnovnu cirkulaciju arterija i vena, na koju potpada samo 30%, zapravo čak možda i manje, 25% ukupne cirkulacije, a 75% otpada na mikrocirkulaciju, a to su krvni sudovi koji su 50 puta tanji od vlasi kose. I oni su odgovorni za snabdevanje hranjivim materijama svake ćelije u ljudskom telu, znači svakog milimetra tkiva. Eto, to je, da kažem, ukratko. To je Vaskulo, a koje su to udarne, zašto ljudi uzimaju Vaskulo, zašto ga piju? Pa Vaskulo, ajde da kažem, ti si napomenula na početku da se koristi već decenijama, on je zapravo ušao u neku komercijalnu upotrebu 78. godine u Jugoslaviji, sasvim slučajno. Da nije bilo tu jednog slučaja jedne starije žene koja je imala amputiranu već jednu nogu, bila je šećerni bolesnik, to se nikad ne bi desilo, znači nikad ne bi ugledao svetlost dana i nikad ne bi tako komercijalno zaživeo. On je dosta bio popularan i dosta je bio korišćen u to vreme.
rađene su i istraživanja. Dobro, znači on je toj ženi, ako sam te razumela, ona je imala amputiranu jednu nogu, trebala je verovatno i druga da se amputira i žena je saznala za vaskulo i šta se onda desilo? Bilo je neko porodično okupljanje, žena nameštala žar u šporetu, iskočila je varnica, opekla je na nogu, pošto je žena bila dijabetičar, ta rana se inficirala, trajalo je to nekih mesec i po dana i lekari su doneli odluku da joj amputiraju drugu nogu, jer nije bilo načina da joj to saniraju, da je spasu i tako dalje. Onda je jedna starija žena napravila taj preparat, znači to je u toj porodici već generacijama, i ta žena je ozdravila. Sin od te žene, kad je vidio šta se tu desilo, on je preduzeo radnje da taj preparat doživi svetlost dana i da se komercijalizuje i da drugi ljudi se izleče kao što se njegova majka izlečila. Eto, tako je to sve počelo. Inače, receptura je stara, to sve potiče od neke baka Joke sa Romanije, koja je tu recepturu prebacila na svoju unuku, pa svoja unuka na svog unuka i tako dalje. A reci mi, jel ste slali neka to na ispitivanje, ili imate neke podatke zvaničnije o tome, neku dokumentaciju? Pa ovako, znači, tada u to vreme u Jugoslaviji, 78. godine, privatno preduzetništvo nije bilo nešto na nekom, da kažeš, na nekom vrhuncu, da je razvijeno bilo i tako dalje. Sve se zasnivalo na nekim državnim institucijama i organima i bilo je vrlo teško da neko kao privatnik odradi neko ispitivanje, istraživanje u nekoj javnoj ustanovi, tipa bolnici ili bilo šta. Ti ljudi su tada uspeli pred rat u Bosni da u bolnici Koševo tamo u Sarajevu potpišu bukvalno neki kao sporazum ili memorandum ili nešto sa nekim lekarom, čini mi se zvao doktor Spasić, s kojim su trebali da pokrenu kliničku studiju. Znači, bukvalno u bolnici, u bolničkim uslovima, međutim, rat je to sprečio, ta se priča nije realizovala, ali kasnije oni nisu odustajali. Znači, kako se zakonodavstvo menjao se i režim, kako je taj preparat bio registrovan i oni su negde 94. godine odradili predkliničke studije na Vojno-tehničkom institutu. Ta dokumentacija postoji dan danas i to je javni dokument. Znači, bilo ko može da na osnovu tih brojeva delovodnih dođe do tih dokumenta. Oni se čuvaju u arhivi i u Vojno-tehničkom institutu. I oni su tu pokazali da je na životinjama je to ispitivano, pokazali su da je vazodilataran, znači da utiče na fleksibilnost krvnih sudova, smanjuje krvni pritisak kod miševa, znači na životinjama ispitivano i tako dalje, da je antimutagen, antikancerogen, ne znam šta su sve tamo ispisali, to je ne znam ni koliko dugo trajalo. Uglavnom, profesor Radomir Sajčić, na PMF-u je profesor i dan danas, on je tada učestvovao u, da kažem, tom nekom početnom ispitivanju tog preparata, jer je hemičar. I on je boravio, čini mi se, u Francuskoj negde 95. 96. godine i preko njega je taj čuveni neki Pierre Potier, hemičar iz Francuske, koji je inače bio valjda i direktor tog nekog instituta za hranu i lekove u Francuskoj, ima to na internetu da se nađe. On je tada došao do uzorka ovog preparata, zainteresovala ga je ta priča ovog našeg profesora, jer je on tada već imao iskustvo 20-godišnje u ispitivanju biljaka. I pošto je bio hemičar, njega je zanimalo kako biljke rade sintezu, znači kako one od tih par elemenata, znači vode, vazduha, zemlje i sunca, naprave neki hemijski element. Zašto njemu kao hemičaru treba laboratorija, znanje, sve živo. I njemu su iz celog sveta stizale biljke sa svih kontinenta, on je ispitivao, imao je tu takozvanu spektralnu analizu, znači da vidi šta se od aktivnih supstanci nalazi u toj biljci i kako to utiče na ljudsko zdravlje, znači gledaju u dokumentaciji, analiziraju i tako dalje. I on kad je došao do uzorka ovog preparata, on je inače tad se zvao herbavin, kao biljke i vino. On je ovom našem profesoru napisao na mail ovo što vi imate je eliksir i to su u tim naučnim krugovima, valjda zna šta znači,
koji leči 1000 bolesti, ali ako bi to napisali na pakovanju, ljudi bi mislili da ste šarlatani. I bukvalno je rekao da za 20 godina svog iskustva nije naišao na takav spektar aktivnih supstanci kao što je tu to. Koje su to supstance između ostalog? Pa... Ne moraš sve da nam odaješ pred... Da, ne, to ne može niko da zna, to je takav jedan splet, i taj čovjek, bukvalno znači on nama nikad nije poslao, u stvari tim ljudima, nikad nije poslao koje su to aktivne supstance, ali to je tolika količina, znači, kažu da ima negde oko 800 polifenola u prirodi. Od tih 800 polifenola ljudi su analizirali 2-3. To su toliko komplikovane jedinjenja da ljudi jednostavno nemaju intelektualnu snagu da to izanaliziraju i da to otkriju. To je jednostavno Bog stvorio i u kombinaciji sa biljkama i tim katahenima koje biljke proizvode, to je, znači, ne znam, to je neka stara receptura koja je toliko efikasna da je to stvarno zapanjujuće. Znači, lekari koji su došli kasnije u kontakt sa time, bukvalno su rekli mi vidimo svojim očima, ali ne verujemo. A to je, znači, ako sam dobro razumela, vino u kojem se nalaze određeni polifenoli iz biljaka, ili se nalaze cele biljke, ili se nalaze eterično ulja, šta je konkretno? Pa zapravo radi se neka vrsta maceracije, znači u tom krajnjem proizvodu nema alkohola, ostaje faktički neki koncentrat vina i faktički ta eterična ulja iz tih biljaka i svih ti hemijski elementi koji se u tih biljkama nalaze. I ta receptura koja se tada koristila i koju je dr. Pierre gledao i ustanovio da je u pitanju eliksir, i ona i danas... To je potpuno ista receptura, potpuno ista stvar. Pa jeste u saradnji sa tim čovjekom koji je to izumeo ili... Pa mi smo, kako je tekla priča, znači, preparat je bio dosta popularan do 2010. godine, ali je zbog porodičnih razloga ta proizvodnja prestala. Taj čovjek se odselio za Kanadu i mi sasvim slučajno saznajemo za tu celu priču da je to nešto i tako i postojalo i 23. godine, znači 2023. godine se pokreće ponovo proizvodnju u saradnji sa tim čovekom. Znači, potpuno isti preparat se sada proizvodi, samo je napravljena pauza od 13 godina. Inače, za taj neki period, a eto, pomenuo sam ta neka istraživanja, recimo, jedan od slučajeva je, to je, mislim, čovjek se zove Dejan Manojlović, on je bio direktor hotela Metropol i mislim da je bio jedno vreme čak i direktor hotela Jugoslavija. On se 88. izlečio sa time i u Politici je izašao članak 4 godine nakon što se on izlečio na pola strane Politike. Mi smo to čak stavili kod nas na sajt 92. godine. Ja mislim da sam čak i poneo sad sa sobom, ali nije bitno, mislim... Pokaži nam. Pa, evo, sad ću da ti pokažem. Vaši gledalci, to je, oni mogu ljudi da pogledaju kod nas na sajtu. Evo vidiš, ovo je 11. Pročitaj, eto, tu ti piše koji je... Kad medicina nema leka, evo, ovo je članak iz Politike. Da, evo, možeš da kažeš i koja je strana i koji je broj, pošto ljudi mogu u arhivi, znači, grada Beograda da to pronađu. U arhivi grada Beograda, znači, ponedeljak 11. maj 92. godine. Koja je strana? Razgovor s 15. strana, razgovor sa Jovanom Filipovićem, narodnim lekarom. Eto, fitoterapeut. Da. Fitoterapija koja je inače, sad da kažem gledalcima, u posljednje vreme prilično sve više i više uzima maha ta fitoterapija i drugi oblici, da kažem, narodne medicine i tome slično. I upravo mislim da je čak i ova korona i to sve što se dešavalo uticalo na običnog čoveka da shvati da ova farmaceutska industrija se barem ne ponaša tako kao da želi čovekovo ozdravljenje, tako da su se mnogi ljudi okrenuli generalno ka tim i sličnim metodama. Pa da, zapravo cijela farmaceutska industrija počiva na prirodnim lekovima. Znači, odatle je počelo. Znači, ljudi su se nekada lečili prirodnim lekovima. Počelo jeste, ali... Pa da, otišlo malo u pogrešnu stranu, da. Otišlo. Koji je to bio prelomni trenutak kad si se ti odlučio da se baviš ovim poslom? Odakle ti u ovome? Šta si ti? Ti si po zanimanju inženjer? Ja sam mašinski inženjer, da, termotehničar. Pa... Ja saznajem sasvim slučajno za ovu priču preko oca Petra Lukića, u stvari preko njegovog sina. Oca Petra iz Saborne crkve. Tako je, da, on je starešina bio Saborne crkve, da. S njim sam se upoznao 24. godine
Znači, on u njegovom svedočenju, meni lično, je rekao da je 98. godine imao prve probleme sa donjim ekstremitetima, nogu, i u stvari, došao je na slavu kod profesora Jove Toševskog, to je ovaj naš seksolog čuveni, i on je živi, s njim sam se upoznao, 4. decembra Vavedenje, i kaže, vidi ga, on hramlje nešto, zanosi ih dok hoda, kaže, šta ti je, kao, ma ne, ništa, kao, ajde uđi ovam u sobu da vidim šta je. I on pogleda, pipne, kaže, noga nema cirkulaciju, sutra to mora se radi. I on ga smesti na VMA, tamo je bio smešten na odeljenju koji je vodio taj čuveni Goran Kronja, on je 2020. čini mi se preminuo, da li zbog korone ili zbog čega. On je čovjek dal 18.000 operacija, imao, uveo transplantaciju bubrega u Jugoslaviju i tako dalje, i tako dalje. I kad su ga tamo ispitali, on je zvao Jovu Toševskog i rekao, mi njemu ne možemo ništa da radimo. Znači, bukvalno, on je za nas neizlečiv slučaj. Ocu Petru, da. Njemu su rekli, ocu Petru su rekli da moraju da mu odseku desno stopalo i levu nogu do kolena. Da je to jedini način da ga stabilizuju i da ga spasu. Inače će, izgubiti život. I godinama pre toga, u stvari sad, ne znam sad koji je to period, ali sigurno više od godinu dana, Jovu Toševskog, pošto je bio dosta popularan, su, da kažeš, probali da kontaktiraju ovi ljudi koji su proizvodili tada ovaj preparat, jer je on bio dosta popularan i je mogao da promoviše tu priču. Međutim, on je uporno izbegavao njih i ja kad sam pričao sa njim, on je rekao, ja ne znam, zovu me ljudi, šta ovi hoće od mene, mislim, i tako dalje. I u jednom momentu je nekako njemu došlo to da su oni njega kontaktirali i da tu postoji nešto što može da izleči, mislim, jer on je slušao te priče, a pošto je sad imao već svog prijatelja koji je ugrožen život, on je navodno išao za Grčku svojim privatnim nekim poslom i svratio u Aleksincu, jer su oni imali tad proizvodnju, svratio do njih, on je u jednom razgovoru rekao, prvo je to trebalo doneti, mislim, iz Aleksinca. I kad je otac Petar to počeo da pije, njemu se klinička slika strašno počela brzo da menja na bolje. Znači, lekari koji su tad bili, ne znam, bio je načelnik Jovičić tad na VMA, doktor Zgradić, doktor Žica, oni su došli ljudi tamo i bukvalno to što sam ti rekao na početku, rekli su mi, kaže, ovo vidimo, ali ne možemo da verujemo svojim očima šta vidimo. Ovo je nemoguće. I onda su rekli da li je ovo nešto specifično zbog njega, da ima on neki protein, da ne znam šta, sad počeli su doktori tu da pokušavaju da dokuče šta je u pitanju. I tada su predložili, pošto je to 99. znači, otac Pera je to negde u novembru, oktobru, novembru imao prve te simptome, a kaže da nije bio još Božić 99. kad je bukvalno završio u bolnici. I on je tu na VMA ležao nekih meseci i po dana i onda su ga odatle sklonili, jer su već tad znali da će biti bombardovanje, ali njemu to nisu rekli, on je mislio da su ga izbacili. Pa se čak i naljutio na ovog načelnika Jovičića. Bio je neki Jovo Striković, načelnik Svetosavske bolnice, pa je on rekao, dođite oče kod nas, posle ćemo kola, ne brinite ništa i tako dalje. I on se tamo preselio i 10 dana nakon početka bombardovanja načelnik Jovičić dolazi, znači načelnik VMA dolazi da ga poseti u Svetog Save i sa vrata onako ga ljutito gleda i on kaže, ti sad jasno zašto smo te sklonili? I on je tad shvatio u stvari zašto su ga pomerili odatle. I tamo je ležao negde otprilike još valjda 3-4 meseca i izlečio se skroz. Znači, pito je, isto se zvao Jovo, taj čovjek što je to tad pravio, da li ja mogu da zapalim cigaretu kada završim s ovim, on je kaže, kada zaraste, možeš. I evo, znači, on i dan danas puši 25 godina nakon toga, ima obe noge i... Čudo jedna od priče. Da. Ali imali još takvih slučajeva, si slušao još nečije svedočavanje? Pa, takvih slučajeva je bilo mnogo za taj period od 78. do 2010. Ljudi su imali centre po gradovima. Znači, recimo u Beogradu je bio u hotelu Putnik. Tu je, mislim da se čovjek zove Predrag Majcev, doktor, da li za kožne bolesti ili tako nešto. On je 10 godina radio kod njih. Znači, on je svedočio i video koje su tu, šta se tu dešava. Bilo je raznih tih slučajeva, čak je recimo i tak doktor Zgradić sa VMA objasnio da recimo
jer oni su imali situaciju, da, oni su tamo u stvari pokrenuli nakon oca Pere, su predložili ovim ljudima da li bi oni testirali taj proizvod na 17 pacijenata koji su tad trenutno ležali na VMA na odeljenju. Svi su bile različite kliničke slike, svi su bili različite uzrok zašto su to bili. Znači, neko je bio dijabetičar, neko je bio pušač, neko je bio prekomerno težak i tako dalje, ali svi su imali tešku kliničku sliku, svi su bili sa ranama, sa nogama podignutim, sa infuzijama, sa nekim terapijama i bili su na granici da li će da bude neka intervencija hiruška ili će da odu kući sa brdo lekova, sa nekom strogom dijetom i tako dalje. I oni su na tih 17 ljudi probali, pošto su svi svaki dan previjani, znači fotografisani su svaki dan i da li u 7 u 10 dana su snimani ultrazvukom, oni su se svi izlečili i otišli kući. I tad, kad su ti lekari to videli, oni su u stvari shvatili koji je potencijal tog preparata. Inače, nisam pomenuo da 2004. godine je Zavod za farmaciju, to je sad Agencija za lekove, izdala dokument tim ljudima, pošto kažem, menjala se ta regulativa zakonska i tako dalje, oni su im izdali dokument da je to bukvalno pomoćno medicinsko sredstvo i da će faktički registrovano biti prvom serijom proizvedenom i uređenom analizom da je to bezbedno za ljudsku potrebu. Ali pošto je proizvodnja pomoćnog medicinskog sredstva mnogo skupa, mislim, sam taj proces da se to napravi, ta postrojenje i tako dalje, to je sve kao lek da se proizvodi, oni su se ljudi odlučili da to ipak registruju kao dijetetski suplement, kao što inače i danas registrovano u Republici Srbiji. Ali ima odobrenje Ministarstva zdravlja, je li tako? Tako je. Znači, ono je registrovano sada kao dijetetski suplement, a zapravo je tada dobilo od Agencije za lekove, to je od tadašnjeg Zavoda za farmaciju, da je to pomoćno lekovito sredstvo, znači bukvalno da je lek. Dobro. Ništa, mi ćemo sad u nastavku emisije da pustimo ova svedočanstva koje ste nam vi doneli, koje se nalazi inače na vašem sajtu, a sajt je, da mogu ljudi malo da pogledaju sami. Pa da, vasculo.rs, vasculo.rs. Vasculo.rs. Evo, dragi gledalci, u nastavku pogledajte svedočanstva koja se nalaze na sajtu Vaskula, pa ćemo nastaviti posle toga i emisiju. Dobro večer, zovem se Miodrag Bajić, po zanimanju sam akademski slikar, profesor Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu. Rođen sam 1943. godine, 7. septembra u Beogradu. Ono što je značajno za ovaj trenutak, za čitavu priču, koju ću pokušati u kratkom nekom prepričavanju da objasnim, to je trenutak kada sam pre otprilike mjesec dana dobio na korišćenje, ja ga nazivam eliksir. To je jedan prirodni preparat, zove se Vasculo, sastavljen od prirodnog rasnija, bilja, a sastav momentalno ne mogu da se sjetim, a to su sve biljke koje su poznate u farmakologiji kao nešto što pripada nama kao krepljujući deo našeg života. Sad, taj preparat sam preuzeo da koristim zato što sam imao na neki način određene probleme, i to zdravstvene, na temu pod brojem 1, na primjer, to je varenje i to je izbacivanjem blata, odnosno nečistoće iz tela, to je bila jedna tvrda stolica. To je pod brojem 1. Pod brojem 2, to je, primetio sam da na donjim ekstremitetima u delu skočnih zglobova se pojavljuje površinsko prskanje kapilara. Treće što bih smatrao ovako da je na neki način značajno za moje zdravstveno stanje, to je noćno mokrenje, koje, iako sam prošao kroz onaj vid ispitivanja urinarnog trakta, odnosno prostate, čitav taj proces ispitivanja dao rezultate da mi je prostata zdrava, u ispravnom stanju,
ali da zbog čestog lošeg sna, buđenja u toku noći više puta, došao sam do toga da sam, ne znajući šta, ja sam odlazio da mokrim. Sad, dobio sam uputstvo da preparat Vaskulo treba piti na prazan želudac, jedan put dnevno, zapravo 2 puta dnevno po nekoj dozi od 1 decilitra ujutro i uveče. Kako izgleda taj eliksir? Deluje kao tamno vino, po ukusu je gorak i pitak, ne smeta mu ta gorčina, čak i prija u odnosu na sve ono što se preko dana konzumira. Sad, koji su se, kako bih ja to nazvao, kao blagodeti pojavili, to je na prvom mjestu, sad idem unazad, proredilo se mokračno ustajanje zbog mokraću. To se svelo na 1 do 2 ustajanja, pritom još uvijek je moj san jako loš. Često se budim, ali sada to više nije tog tipa buđenja da ja odlazim u WC. Drugo što sam primetio, stabilizovala se stolica, možda je to uzrok što sam sada u velikom postu, znači redukovana je hrana, ali činjenica da je to sad postalo sasvim normalno, ujutro, jutarnja i večernja nužda, izbacivanje blata, kako ja to nazivam. Koristim taj preparat već 4 nedelje, znači popio sam 4 litra i primetio sam da smanjenje prsnutih kapilara na ekstremitetima, na donjim ekstremitetima. Sad, to je ono moje kratko iskustvo na tu temu, tako da šta očekujem dalje? Ne očekujem čuda, u što verujem, u principu verujem u prirodnost napitka, na njegovu, ne mogu kažem djelotvornost, ali svaki lek koji čovjek uzima i koji prema unaprijed sa ubeđenjem da će mu koristiti, on mu stvarno i koristi. Uprotiv, ako ga primaš sa skepsom, takav će i rezultat da bude. Toliko za sada od mene, želim vam svako dobro, a moja izjava neka vam pomogne. Moje iskustvo sa preparatom je jako dobro. Bio sam skeptik po pitanju toga, preležao sam koronu i tromboemboliju pluća, ostavili su nekih posljedica, oticalo su mi noge i koleno mi je jedno oticalo, imao sam problema i da hodam. Radi probe sam popio 1 čašu, znači samo radi probe, da vidim, da se uverim da ću nešto osjetiti. Posle popijene čaše, jedno 40 minuta, osjetio sam kao da mi je se toplota vratila u stopala, kao da me žmarci prožimaju dole i da se vratila prokrvljenost. Onda sam uzeo preparat, popio sam celu turu, nisam imao nikakvih problema sa stopalima, povratila mi se malo i boja kože. Kaži, Nemanja, tvoj slučaj. Milovac Pekar, od svoje 18. godine, sad imam 50, znači imao sam problem sa nogama, vene, pucanje kapilara, težak hod, jednostavno radiš na nogama si. Znači, pre jedno 7 godina sam imao problem da sam zaspao na suncu i da su mi noge otekle. Desilo se šta se desilo, bolnice, lekari, ovo, ono, međutim, jedva su mi nekako, da se kaže, spasili noge, ali opet ostale su posledice, pucanje nekih, šta ja znam, kapilara, otvorene ranice, tamne noge, staračke pege, show problem. Da. Težina u nogama. Težina, da. 7-8 godina sigurno. Peckanje. Peckanje, da, to. I onda sam čuo za taj preparat Vaskulo,
Posle 10 dana sam osetio olakšanje, posle 5-6 flaše skoro je nestalo sve. Znači, ostale su samo fleke, koje su naravno višegodišnje, koje nikad neće ni moći da se regenerišu, ali meni je sad super. Noge su ko nove. Znači nemaš više peckanje, težina u nogama. Ne, normalno odradim 10 sati u čovjek. Da. A dobro. To je to. Neverovatna priča. I sad ti meni reci kako je moguće da takav preparat sa ovakvim svedočenjima, i evo oca Pere, verovatno ga mnogi poznaju, hvala Bogu i dan danas služi, povremeno penzionisan je, ali služi. Kako je moguće takvo sredstvo, skoro da niko ne zna. Eto, ja sam prvi put čula to kad sam tebe videla. Pa da, imamo dosta slučajeva da ljudi kažu da nikad nisu čuli, da su bukvalno, ne znam, u hiperbaričnoj, pošto se otprilike ovo prenosi od usta do usta. Znači, mi nemamo nigde nikakav marketing u smislu da se sad reklamira na nekoj televiziji ili ne znam šta. Dosta je to ranije bilo poznato, kažem do 2010. ali je jednostavno napravljen pauza od 13 godina. Lekari koji su za to znali, otišli u penziju, neki su umrli i tako dalje. Znači, jednostavno se izgubila ta nit i saznanje. Mi smo kroz ovaj neki period sad od 3 godine koliko radimo, saznali od gomile ljudi čiji su očevi to pili, koji su se izlečili, sasvim slučajno onako kroz neku priču smo došli do saznanja od totalno nepoznatih ljudi da su oni nekad koristili taj preparat. Tako da smo na taj način, eto, mi sad pokušavamo na sve moguće načine da ponovo dođemo do nekih lekara koji žele da stvarno pomognu pacijentima i da ispitaju to i na njima i da ih sami sebe uvere da kako to funkcioniše i kako radi. Ali ono što bih ja teo da naglasim da ovaj preparat, iako je u 99,9% slučajeva korišćen za gašenje požara, bukvalno, znači u tim akutnim stanjima gde su u pitanju bile gangrene, tromboze, ateroskleroze, plućne embulije, pušačke noge, ne znam, dijabetna stopala, znači vrlo teška stanja, da ti ljudi koji su to tad koristili da reše ta svoja akutna stanja, oni su popravili opšte stanje svog organizma. Znači, ne samo, pošto je preparat neselektivan, znači on ne deluje samo na jedan krvni sud ili na jedan deo tela, znači on bukvalno prolazi kroz celo telo, znači on vama čisti svaki organ u telu i svi organi ponovo dobijanjem ishrane počinju da imaju svoju funkciju onako kako su imali pre 25-30 godina, mislim. Tako da se jednostavno promeni ten ljudima, znači podmlađuje se koža, ponovo počinje da raste kvalitetnija dlaka, jednostavno sve do cirkulacije. A šta je ključno sad, ako možda mi samo, možda si ti to već rekao, ali ajde još jednom za gledalce, koje su to, kad kažeš gašenje požara, koje je to stanje za koje je namenjeno primarno ovo sredstvo? Pa da, on se tada u narodu koristio za upravo takva stanja, znači gde ljudi imaju otvorene rane, da li je ono uzrokovana dijabetesom, pa sad ne može da zaraste ništa, je li tako? Može kod dekubitusa ili... Da, kod svih tih stvari. Gde god, znači, je problem u cirkulaciji. Tako je, znači, kad god je problem u zarastanju rana, tu je problem sa cirkulacijom. To je ono što vidimo, to je vrh ledenog brega. Ali ono što ne vidimo, to je recimo da sad posustaje neki organ tipa pankreas, pa mi polako počinjemo da pijemo neke tablete za dijabetesa, u stvari samo je pankreas polako, malo po malo, jer to je proces koji traje 25 do 30 godina i mi lagano ulazimo u taj režim, niko tu ne primeti ništa drastično i brzo. I onda, kako te funkcije organa polako slabe, ja sad ne mogu da kažem da je svaka bolest na planeti Zemlji uzrokovana cirkulacijom, ali sa velikom sigurnošću možemo da kažemo da je ogroman procenat. I da zapravo masu bolesti lečimo na totalno pogrešan način. Znači da jednostavno samo telu treba dati šansu, znači treba obnoviti tu mikrocirkulaciju koja je vrlo, da kažem, teška da se obnovi na standardni način kako to radi. U stvari ne znam da li uopšte neko to i primenjuje. Čuo sam od nekih doktora da koriste neka prirodna sredstva, ali niko do sada nije imao iskustva u novijoj istoriji, sad da kažem, pričamo o 2023. godini, sa ovim preparatom da je video kako to funkcioniše i kako radi.
Da li postoje neka neželjena dejstva? Svaki lek kažu ima neželjeno dejstvo, da li ima vaskularno neželjeno dejstvo? Pa ne Mnogo znam. je ružnog ukusa, samo da kažem, ja sam naravno uzela probam na sebi, ali kao i svaki neodgovorni pacijent, popila sam samo jednu tu flašu, da Igor mi je dao, poklonio mi. I otišla sam kod brata i on kaže, još što ti nešto ten, lep, ali ja kažem, ne znam, bio je post, ali ja sam stvarno popila tu flašu i tad sam bila kod njega. Ja kažem, pa dobro, super, šta sam tela sada te pitam, eto ja tako počnem nešto pričam i zaboravim, ali generalno, da li ima neka neželjena dejstva? Pa, mi smo za ovaj period koliko se mi bavimo imali samo 2 slučaja ljudi koji su imali alergijsku reakciju, to je smetalo im je kad piju preparat, u smislu, ne znam, teško im padne na želudac, pa sad, pošto se pije na prazan stomak, ali uvek čovjek može da smanji dozu, pošto je standardna preporučena doza 100 ml ujutru i uveče. Ljudi koji imaju težu kliničku sliku, u smislu, ne znam, danas je četvrtak, oni u sledeće nedelje imaju zakazanu apotaciju, oni piju 3 puta na dan po 100 ml. Ali uvek može da se popije posle obroka i da onda... Pa čim piju uveče, oni ga svakako to je zapravo kao neka vrsta čaja, ajde da tako kažem. izuzetno ružnog ukusa. Da. Ali dobro kažu da je lek koji je dobar, on je i gorak i ružan, mislim, tako sam barem čula. Kažu da je gorko zdravo, da, ovo je izrazito gorko. Mislim, različiti su ukusi ljudi, različito organoleptički to oni detektuju. Nekima je previše gorko, nekima nije gorko uopšte. Ne znam, ja pijem jednom godišnje i meni nije gorko uopšte, ja mogu da popijem. Da, ali ti ne voliš slatko, verovatno. Ja volim slatko i meni je gorko, kiselo mogu, ljuto, ali gorko... Da, ovde, recimo, kad si pomenula to kiselo i ljuto, preporuka za ljude koji imaju težu kliničku sliku, pogotovo ako su dijabetičari, da kad koriste ovo, znači ne koriste ljuto, kiselo i slano, zato što to umanjuje efekat ovog preparata, da. Znači, neželjena dejstva, to je u stvari za želudac više, ono koji ima osetljiv želudac. Pa da, znači, pošto je preparat jer baš je jako intenzivno, da. Da, preparat je totalno prirodan, on vrlo brzo ulazi u krvotok, znači mi smo imali slučaje gde su ljudi u roku od pola sata osetili toplinu u nogama i tako dalje, znači, nakon što popiju, ili recimo osete žmarce, ti ljudi koji imaju obstrukciju tih krvnih sudova, znači njima kad krene krv da se probija, kao recimo kad tebi utrne ruka ili negde si se, pa se ispraviš pa krenu oni mravi da ti idu. Bukvalno tako osjećaju ljudi u prvih sat vremena. Dok im, to su sad prvi dani uzimanja, znači kad to već odmakne posle par dana oni to više ne osjećaju, zato što je već to probilo i njima je cirkulacija već koliko toliko normalna. Jer 5% da ide krv kroz krvni sud, čovjek već ne osjeća više nikakvu tegobu, a samo 5% ide. Da. Šta sam još da te pitam, kad smo pričali prošli put, ja sam naravno pošla na internetu da tražim i naravno zaboravila sam kako se zove preparat, da se zove Vasculo i kako se zove sajt, vasculo.com, jel? RS. Vasculo, ja to opet zove. Vasculo.rs i onda sam ja to zaboravila i kako sam došla s tim paketom kući, nisam pogledala paket, nego da ja malo to još istražim i naravno jedino što sam zapamtila jer mi je tako ostalo vino za vene. I ja sam to ukucala na internetu i onda sam vidio još nekoliko vino za vene imaju. Da. Jel postoji još istih receptura, isti proizvod, različita firma, šta je u pitanju? Pa ne, zapravo u tom periodu od 78. do 2010. Kad se to pročulo, da kažem, jer je dosta bilo popularno i kad su ljudi videli kako to radi, onda su nastali neki paralelni, da kažem... univerzumi. Da. Što bi rekla deca, fejkovi. Da. Ne znam kako to, koliko je to efikasno i koliko radi. Mi recimo za sve ljude koji kupe kod nas, znači kod nas preparat se... Ranije se preparat kupovao u apotekama. Znači, prodavao se kroz apoteke, nije ga bilo ovako na internetu i tako dalje. Mi smo od toga odustali u ovom savremenom dobu. Ljudi jednostavno neće ni za picu da odu u pizzeriju, nego poruče preko Glova i tako dalje. A sad će neko da vuče paket 9 kg težak iz apoteke kući da bi nešto pio. Tako da... Inače, meni je Igor doveo do kuće paket jer ja nisam mogla to da... Tako da, znači, mi isporučujemo brzom poštom to na kućnu adresu, obezbeđuje se to pošto su staklene flaše u pitanju. Bilo je naravno tu i pitanja zašto staklo, zašto to nije u nekom tetrapaku.
naopako, zašto nije tableta, ne znam, prah, gel i tako dalje. Dosta je stvari probano za tih 30-40 godina i jedini način kako to radi je to je ovaj prirodan oblik. Zato što kažu da polifenoli jedino u tom prirodnom obliku funkcionišu i da sve što drugo nešto im skratimo i oduzmemo, pogotovo, mislim, pitala si da li je bio popularan, to ti nisam rekao i tad kad smo se prvi put videli, John Travolta je u jednom trenutku reklamirao to, ja sad ne znam koja je to godina bila, da, na nekom dodeli, ne znam čega, on je bukvalno držao... Ti prvi što su napravili te... Da, oni su imali bukvalno FDA, znači onaj FDA broj za izvoz za Ameriku, i on je tad reklamirao to tamo. I kažem, bilo je dosta popularno, čak i jedan Južan Koreanac koji živi i radi u Americi, on je to nešto izvozio za Južnu Koreju i tako dalje, svašta je tu bilo. Ali, šta znam, sad mi je otišla misao. Nema veze, ja sam te pitanje bilo zato što sam videla masu tih venu... Da. Pa, imali smo slučaj, recimo, žena je zvala iz Priboja. Čula je, nju je uputio doktor Milošević, da on trenutno nema, da pronađe kod njega, da pronađe na internetu vino za cirkulaciju. I ona je žena ukucala vino za cirkulaciju i nekim čudom smo mi izašli kao rezultat. Ona je nas pozvala i mi smo tad saznali da u stvari se radi o opet nekom plagijatu, da taj čovjek, mislim, doktor Milošević ni ne postoji, sad ne bih širio tu priču, ali smo se nastojali... Čekaj, pa to je jako zanimljivo, kako ne postoji? Pa taj čovek u stvari uopšte nije doktor. A on isto pravi neko vino za mene? On je nešto pravio, on je bio nekad u kontaktu sa time i znao neki deo te priče, ali jednostavno uopšte nije čovjek ni doktor, kao pod broj 1. Ta žena je dobila preporuku od neke rodbine svoje u Priboju ili tako nešto, Prijepolju, i kontaktirala njega. Majka je bolesna bila, to je bilo, mislim, 24. ili 25. I ona se žena izlečila bukvalno, iako su hteli da je amputiraju nogu, ona se izlečila za mesec i po dana, eto, to je... Da, eto, ispada da je dobro što je... Što je pogrešila. Da, eto, uvek to Bog ima različite načine. Dakle, odgovor na pitanje, postoje slični proizvodi, postoje, ali nije u pitanju u stvari originalna receptura. Da. Ona za koje je proverena. Da, šta se desilo? Kad je taj čovjek prestao to da proizvodi 2010. On je imao već tada razgranatu neku strukturu ljudi koji su i distributer njegov za južni deo Srbije je bukvalno nastavio da to nekako proizvodi, ali nije bila ista stvar jednostavno. I pošto je dosta doktora tada sarađivalo sa njima, oni su nastavili da prepisuju to pacijentima, međutim, posle nekog perioda su ljudi počeli da se vraćaju nazad i da kažu da to jednostavno nije isti ukus. Najvjerojatnije nije bio toliko loš kao ovo što je naše. Malo meda i šećera. Da, i onda su oni čak i posle videli da, mislim, doktori su videli da to nije taj, ni efekat, ni tako dalje, da jednostavno se izgubila ta efikasnost koja je do tada bila. I to je tako lagano ta priča zamrla, međutim, vi kad imate marketing i kad radite, vi ćete razviti bilo koju priču i oni su možda i usavršili na neki način nešto to, ali definitivno to nije originalna receptura i nije to što je od 78. krenulo da se proizvodi i pravi. Zašto mi znamo i zašto mi garantujemo da je 100% taj proizvod. Jasno. Koji je neki period, recimo, ako neko ima sad nogu koju planiraju da mu amputiraju? Naprimer, došlo je dotle, nema više drugog rešenja, mora da se amputira noga. Za koliko vremena može taj preparat, da li vi imate neke garancije koje dajete ljudima? Pa, garanciju ne može niko da da zapravo, zato što nijedan čovek neće odreagovati na isti način, ali ljudi u roku od nekoliko dana, znači, kažem, neki su u roku od pola sata počeli da osjećaju promene, ljudi primete razliku u izgledu rane, u promeni na koži i tako dalje. Pogotovo, kažem, ti teži slučajevi, oni strašno brzo to primete. Znači, kod tih ljudi, ako im pomaže,
njima strašno brzo pomaže. Znači, to ne treba da čeka 10 dana, 15 dana, 20 dana ili tako nešto. Znači, njima strašno brzo krene da pomaže i zato kažem, ako je danas četvrtak, a oni imaju sledeće nedelje zakazano, oni bukvalno otkažu tu operaciju jer oni vide da je to krenulo da im pomaže i da će se izlečiti bez da im amputiraju bilo šta. Kaži mi, pratite te ljude koji koriste... Da, pratimo te ljude koji... Imate neki feedback i... Imamo i... I jel imate nekom da nije uspelo? Pa je ovako, ja ću da ispričam slučaj jednog čoveka, to nije kod nas slučaj, bio je jedan čovek koji je, on je čuo za preparat, došao je da se raspita, međutim nije se tad odlučio da to uzme i sticam okolnosti je to dovelo do toga da su mu amputirali stopalo, međutim ta rana koja je nastala prilikom te amputacije nikako posle nije mogla da zaraste. I on je nakon toga došao ponovo do ovih ljudi da krene da pije i tada je krenuo da pije, nažalost, već kad je bilo stopalo amputirano. I posle mesec dana bukvalno nije bilo nikakvih pomaka. Znači, njemu je rana i dalje nije zarastala i tako dalje. On je uzeo drugu kutiju, posle 2 meseca, posle 3 meseca i ovi su ljudi rekli, očigledno tebi ne može da pomogne, jer 3 meseca je prošlo, ništa se nije desilo. Međutim, on je rekao, on je tad gledao, znači od jednog totalno, da kažem, nevernog tome, je postao neko ko je suludo veruje, da kažem. I on je rekao, ja gledam svaki dan ovde različite ljudi i gledam kako svima njima pomaže, pomoći će i meni. 9 meseci je trajalo. 9. mesec je njemu ispala kost. Znači, ispala mu je kost sama, ispala kost i tad je rana zarasla. Znači, nešto je bilo oštećeno prilikom te amputacije, zbog čega organizam je uporno pokušavao da odbaci to. I nije mogao. I onog trenutka kad je smogao snage, njemu je to ispalo nešto napolje i rana je zarasla i on se tad izlečio. Ali je 9 meseci trajalo. Eto, otac Petar Lukić se lečio 6 meseci. Znači, to je neki period. Sad, nekim ljudima pomogne za mesec dana, nekim za mesec i po. Znači, vi nemate ni jednu nekog da se žalio da mu nije pomoglo ništa? Mi nemamo ni jednog da imamo saznanje da mu nije pomoglo. Da imate neki prosjek koliko ljudi otprilike koristilo to kao terapiju? Pa ne mogu sad da kažem tačno, ali dosta. Znači, ja ne mogu da se čak ni setim. Mislim, i ovi ljudi od ranije, to je toliko more ljudi da je to stvarno, mislim... Nemaš uopšte predstavu. Nemam predstavu, da. Dobro, mislim, nema veze. To se nekad, znaš kako, otprilike između 350 i 500 paketa je mesečno proizvođeno i prodavano. U tom periodu? U tom periodu, znači to je ogroman broj ljudi. Nevjerojatno mi da se to nije probilo, da nekako nije zaživjeli ti lekari, kako nisu ostavili nekog pa eto, vidiš, u amanet. Da, pa mislim, pomrli su jednostavno ljudi, zaborave ritam života, brzina, ti zaboraviš šta si juče radio, mislim, prošlo 13 godina. Da, nevjerojatno. A kaži mi, te dozvole koje si pominjao da imaju od ove agencije za hranu i lekove, je to i sada važi i za vaš ovaj proizvod ili to bilo samo za... Zašto pričaš? Za... CDC si mi pominjao. Ne, to je za FDA. A je za FDA, dobro. Za FDA. Da, pa mi smo kao proizvođač, preko tog čoveka koji je nekad to za Južnu Koreju teo da izvozim, preko njega smo registrovali ponovo A u drugim državama ili ima negde da se prodaje? Pa krećemo u Švajcarskoj, može preko jedne apoteke online da se kupi u bilo kojoj zemlji na planeti. Kako se zove apoteka? Apoteka online ili Alek ili tako nešto. Dobro, važno mi je da kažeš gledalcima. Da, pa daću ti link pa možeš da okačiš. Znači, bukvalno mogu u bilo kojoj državi bivše Jugoslavije ili bilo koje na svetu. Oni DHL-om ispostavljaju. S tim što je tu sad mnogo je lakša priča kada neka firma to uveze, jer je dijetetski suplement u pitanju, pa sad možda u nekoj državi podlegne nekim, kad fizičko lice uvozi, onda, mislim, mi imamo iskustvo za Nemačku, pa da, mi imamo iskustvo za Nemačku da je čovjek platio 70 evra da mu te, da kažeš, preko
cene koju je platio, jer ono što je kupio u apoteci online, znači on je bukvalno platio paket koliko košti u Srbiji, plus je platio, da li čini mi se, 3900 dinara taj DHL, što nije mnogo za ceo svet, ali onda platio u Nemačkoj državi 70 evra, da li porez, neku špediciju, ne znam šta mu je DHL naplatio, ali na kraju dobio preparat. Dobro, znači, mislim, Znači, ostvarivo je, može da se... Ko živi negde na strani, kome je nešto hitno, Da, urgentno, da. može da se snađe. Može Znači, da se stavit ćemo snađe, link svakako. Mada ljudi, kažem, odavde iz Srbije nose svojoj rodbini autobusom, kolima, na razne načine. Ide svuda, da, to ide na sve strane. Dobro, a ništa, sad ono što ostaje kao ključno pitanje i možda najteže pitanje, koja je cena preparata? Pa cena kod nas na sajtu zvanična je trenutno akcijska, znači inače redovna cena je 33.900, to je paket znači od 6 flaša za mesec dana, to je faktički za jednu osobu dovoljno jednom godišnje da popije, ako, da kažem, govorimo o nekoj preventivi, da, nekoj preventivi, neko ko hoće samo jednogodišnje da popije, s tim što kod nas je sad ta akcijska cena 27.000 na sajtu. Mi kad to preračunamo, mislim, volimo tako da kažemo, eto, znači neko bi trebao da izdvoji, ne znam koliko, 2200-300 dinara mesečno, da bi sebi mogu da priušti da jednogodišnje popije koliko je dovoljno vaskulo, mesec dana ga pije zapravo. To je 6 flaša, pije se mesec dana. Pije se mesec dana, ujutru uveče po 100 ml se pije i to je, znači taj paket je, ne prodajemo na flaše, na komad, jer nema nikakvog smisla da neko popije samo jednu flašu. Znači treba da se ispije, jer jednostavno organizmu treba vreme da nešto uradi. Znači malo je tu 3 dana, 5 dana, znači ali za mesec dana već nastane neki pomak. Pa sad prođe 11 meseci pa vi ponovite taj tretman, popijete opet mesec dana i malo po malo, korak po korak ste sve mlađi i zdraviji. Da li mislite da je opravdana ta cena za današnje uslove, da li vredi taj preparat? Pa gledaj, nekad je taj preparat koštao 100 maraka, a plata je bila 5 maraka. Znači to je neki red veličine. Sad je novac obezvređen, u pitanju su veoma skupe sirovine, tehnološki i energetski veoma zahtevan postupak koji je dugotrajan i to je faktički koncentrat od toga. Tako da je to jednostavno, neko kad bi sam to hteo da napravi, skuplje bi ga koštalo nego, jer mi ipak nabavljamo te sirovine od proverenih dobavljača na veće količine, imamo bolje cene i tako dalje. Gde vam je fabrika? Fabrika je u Knjaževcu. Dobro. Pošto se tamo nalaze i te lekovite biljke. Odakle je vino? Vino je iz podruma Džervin. On je iz Knjaževca. I to je bio gigant za vreme Jugoslavije. Mislim, ne znam da li znaš, oni su jedne godine, ne znam koliko, 100 vagona grožđa obradili. Znači da su bukvalno, meni su pričali priču da su, pošto tamo i vojska ima kasarnu i to je neko čvorište kroz koje mora neko da prođe ako bi hteo da nas napadne, i oni tu imaju bukvalno rezervoare za vodu koji mogu da snabdevaju grad ne znam koliko meseci sa vodom u slučaju da postoji neka opsada i tako dalje. Oni su, tada nisu postojali mobilni telefoni i to, oni su u saradnji sa policijom i radiostanicama ispraznili te rezervoare i napunili ih s vinom. Koliko su, nisu imali kapacitete za toliko količinu vina koji su, to je grožđa koji su preradili. Dobro, to je čuvan kraj po dobrom i kvalitetnom grožđu. Znači, ceo proces od samog vina koje je totalno prirodno, dakle nema nikakvih konzervanasa. Nema, da, oni rade ljudi za nas samo. Samo za vas rade, nemaju nikakvu drugu prodaju. Ne, oni imaju svoju prodaju, ali to je gama koju oni rade. I oni su sve popularniji. To je podrum koji je skoro privatizovan i koji je krenuo ponovo da radi. Inače smo mi uspeli i taj gigant da uništimo. Koje su to neke od biljaka koje se nalaze u vinu? Pa ima jel imaš tu, da vide gledalci, nemoj da kupite fake na internetu. Da, evo, bilo je pitanja zašto je u staklenoj flaši, razbiće se, znači mora da bude, evo, to je preparat, na svakoj flaši je etiketa sa uputstvom za upotrebu, eto tu možda pročitaš šta se nalazi. Evo ga i broj datuma upisa u bazu podataka Ministarstva zdravlja. Da, svaka flaša ima lot i datum isteka.
Svaka serija se analizira u zavodu, u gradskom zavodu, mi dobijamo dokument da je to ispravno za ljudsku upotrebu. Zapravo preparat, mogu da kažem slobodno da nema rok upotrebe, ali ga mi ipak ograničavamo da ne bi neko došao posle 20 godina i rekao je ja imam ovo, jel to i dalje... Da li validno? Da. Evo šta ima od ekstrakt cveta nevena, hajdučka trava, kopriva, kantarion, matičnjak, petrovac i to sve u crnom vinu, ne sadrži alkohol. Da, nema alkohola u krajnjem proizvodu. Pa čekaj, sad me ovde malo zbunjuje, kažeš nema neželjenih dejstava, a ne preporučuje se trudnicama, dojiljama, deci do 18 godina, kao i osobama koje koriste analgetike i antikoagulante. Da. Pa, doktorka Šobajić sa farmaceutskog fakulteta je tim ljudima 2004. rekla da stave te, da kažeš, mere opreza na deklaraciju, i to je inače odobren tekst deklaracije od farmaceutskog fakulteta, da bi se zaštitili kao firma. Naša deca su ovo pila, moj otac koji je koristio antikoagulante, to je ovo za razređivanje krvi, je koristio, znači ovo je preparat koji, to ljudi greše kad pomisle kao ovo razređuje krv. Ne, ovo će napraviti da je krv normalne gustine kao što i treba da bude, i može samo da se ispostavi da čovjek ne treba da koristi tu terapiju. Mislim, mi kad kažemo, imamo slučajeve da recimo ljudi ne kažu lekaru da piju ovo i da lekar čak i, imali smo slučaj čoveka koji je skoro ostao slep i koji je primao neke injekcije da bi se koliko toliko taj vid povratio, i 1.5 godina dana nakon što je on čovjek primio poslednju injekciju, kad je došao na kontrolu, ali počeo da pije vaskulo, doktor je primetio, mislim i sam pacijent je primetio da bolje vidi, a i doktor je na instrumentima izmerio da bolje vidi, i on je rekao evo napokon je terapija dala rezultat, a pacijent tad nije rekao da pije nešto jer je jednostavno se bojao da to kaže. I imali smo dosta često slučaje da ljudi neće da kažu lekarima da piju nešto prirodno, da ne bi ispalo da ih kao nešto varaju ili tako nešto, a opet s druge strane imali smo situaciju gde je čovek koji je bio lekar na VMA nije smeo da kaže pacijentu koji je ušao za ovo, da ovo postoji, jednostavno je rekao, mene će uhapsiti ako svakom, mislim, kaže, ti si mi 50. slučaj danas. Ako svakom od vas kaže, mene će na kraju uhapsiti. Jeste imali neke pritiske, jer ovo isto gađa farmaceutsku mafiju, a kažu da je ona opasnija od ove narkokartela. Pa mi smo još uvek ispod radara, ja mislim. A sad posle ove emisije šta da radim? Pa ne znam šta da kažem. Pripremite se da vam uleću inspekcije, UKP, ostali ovi... Da. Pa dobro, nema šta. Mi imamo tamo uveden HASAP, znači sve po zakonu, sve kako treba, dobra ta proizvođačka praksa, tako da tu ne bi trebalo bude nekih problema. Ja se nadam da neće biti, nego eto da za ljude koji imaju probleme ovakve, koji možda se danas dogledaju ovu emisiju, suočavaju sa nekim koji ima takav problem, a imaju mogućnost, kažu neki skupuje, a opet ti kažeš ipak je nečija ruka, noga vrednija od ovog novca. Pa da, to je sve sa tačke gledišta, kako ko gleda. Ali ono što recimo, možda nisam bio dovoljno jasan, nisam pomenuo, masa ljudi, ili ajde da kažem, većina ne tumači da je neki problem koji imaju, da li sa kožom, sa kosom, sa noktima, sa pritiskom, sa varenjem, sa bilo čime, znači da je ovo što je vezano za kardiovaskularni problem. Znači prvi recimo znaci problema sa mikrocirkulacijom kod muškaraca je hipotencija. A ljudi misle da je neka druga bolest u pitanju, ali zapravo problem sa mikrocirkulacijom. Tako da ovo rešava, da kažem, opšte stanje organizma. Znači ljudi koji ovo piju prvo osete neki boljitak u energiji, to je ono što ljudi koji osluškuju svoje telo mogu vrlo brzo da osete. Znači osete taj boljitak u energiji, elan, životni elan neki im se vrati, imaju više, manje su umorni, više imaju snage, znači jednostavno to su neke stvari koje se dese. A naravno i ljudi koji imaju težu kliničku sliku, oni primete to, zarastanje rana i tako dalje. Promeni se ten,
podmladi se koža, jednostavno sve se prokrvi, eto, to je... Dobro, mikrocirkulacija je odgovorna za mnogo toga u našem organizmu, a i za te, što kažeš sam, spoljne Da. koža i Pa s polja je ono što mi vidimo i mi samo, Plaka. da, mi reagujemo zapravo samo kad nešto vidimo i osetimo, a ono što je iznutra i što nas lagano tihi, da kažeš, taj ubica, to ne osjećamo. Mislim, retko ko uspe da isprati te tanane da, promene, da. tako je, da. Jasno, dobro, znači rekao si nam da nema više u apotekama, nego... Ne prodaje se, da, ne prodaje se u apotekama, prodaje se samo preko, eto, našeg sajta i te apoteke koje to prodaje online. Mislim, mi smo kod njih ubacili to zato što oni sa DHL-om već imaju dugogodišnju saradnju, imaju veoma povoljne uslove i onda, mislim, mogli smo mi direktno, ali bolje preko njih zato što je onda jeftinije ljudima faktički, jer kad bi mi sklopili sa DHL-om sigurno ne bi imali tu cenu. Čini mi se da je 3900, nemoj da mi držiš za reč. Poštarina. Da, poštarina za ceo svet. Znači, neko u Japanu sada poruči 3900 će platiti poštarinu DHL-om da mu stigne u Japan. Ali ta taksa neka što si rekao. Pa to je pitanje. Neko negde neće platiti ništa, zavisnosti od države Stavlju i neke carinika. druge zemlje da vidite gde, kako. Pa, kažem, totalno je različito. Negde Nije isti uslov. nije isti uslov, da. Ok. Dobro, Igore, hvala ti što si eto upoznao i mene, a i naše gledalce sa ovom temom, pa ja se nadam da će biti još ljudi koji će se javiti. Evo, možda koristim priliku da se jave lekari koji rade kao vaskularni hirurzi, da kontaktiraju Vaskulo, pa da vidimo možda da se uključi nekim ljudima za koje možda nema spasa, da oni sami pokušaju... Da. Pa mi smo čak raspoloženi za saradnju sa lekarima da bukvalno doniramo neku količinu preparata, da oni se ljudi uvere u delotvornost toga, na nekim svojim pacijentima, ljudima koji prate, ali naravno da ti ljudi budu odgovorni, da ne bude, znači da to stvarno... Pa da stvarno piju, znači jer to sad je u nekontrolisanim uslovima, neko kad leži u bolnici, njemu sestra donese nešto da popije i ona ga isprati da li je popio ili nije, a ovako kad vi nekom date da ponese kući, mi smo imali situaciju da su ljudi kupili i da godinu dana nakon toga nisu krenuli da piju, da su zaboravili. Dobro. Ok, pa ništa, eto, to je poziv i možda i drugim zemljama i državama ako žele da se jave isto. Da, znači ako ima neko ko je raspoložen da radi distribuciju toga, znači jer ovako fizičko lice... Vi imate sve dozvole ili samo od Ministarstva zdravlja ili imate neke možda iz neke evropske laboratorije analize? Ovako, znači kako? Ja znam da to možda bude sporno kod izvoza. Za Evropsku uniju je olakšano zato što je Srbija u par godina, sad ne znam od koje, da li 2014 ili od kada, prilagođavala svoju standard zakonima Evropske unije. Tako da ovo sad što mi imamo, znači to uverenje Ministarstva zdravlja, za neku stranu zemlju koja spada u Evropsku uniju, njima je potrebno samo da prevedu to naše uverenje i bukvalno da prilože nekom svom ministarstvu i oni bukvalno imaju dozvolu na taj način. Jer je ono što je urađeno ovde u Srbiji, to bi tamo njima radili u Nemačkoj ili negde drugde potpuno isto. Tako da, pošto je to sve standardizovano, oni prihvataju taj naš dokument. Mislim da im samo traže onaj free sale sertifikat, znači da se proizvod nalazi u slobodnoj prodaji u Srbiji, ali to se onda svakom od tih ljudi ponaosob vadi i šalje i tako dalje. Jasno. Ništa, Igor, još jednom ti se zahvaljujem što si bio gost naše emisije, a ja se nadam da vidimo i nekog možda u nekoj emisiji, nekog sa ličnim iskustvom. Možda oca Petra da probamo da dovedemo u emisiju, da ispriča lično svoje iskustvo, ali evo svakako su gledalci mogu da pogledaju neka od svedočanstava. Hvala još jednom i vidimo se, Bože zdravlje. Hvala tebi na pozivu.